Mislim da je Panama odmah iza nas na toj listi. Ne znam tačno gde se Jamajka nalazi, ali to su ekipe koje igraju dobro, imaju dobre igrače u dobrim ligama i isto kao i mi, uvek žele da predstave državni tim na najviše mogućem nivou. Brazil, šlag na tortu, utakmica koja njima je presudna pred svetsko prvenstvo. Oni se jednostavno pripremaju i bit će im to generalna proba i sigurno da će tu utakmicu hteti da vide gde su u ovom trenutku. Oni igraju generalnu probu pred Mundial, tako da mislim da će ta utakmica biti veoma takmičarska, ali mislim i da će protiv Panami, protiv Jamajke, neće nam nedostati motive i mislim da će biti odlična utakmica i mislim da ćemo se predstaviti odlično svetlo.